Ovdje smo u Prčevcu, broj 33, biračko mesto, to je izborna jedinica koja? Broj 33, mesto je Prčevac. Uh-huh. Koliko upisanih birača ima? Za sada imamo upisanih 200 birača, od 1070 za republičke i 1070 za lokalne izbore. Toliko, koliko je glasalo? 200 ljudi. To je koliko posto će biti otprilike? Pa otprilike od 1070, otprilike 19,8% od ukupnog broja, približno 20%. Da li je na vreme otvoreno biračko mesto? Biračko mesto je otvoreno na vreme, sa radom je počelo na vreme i sve je u regularnom toku i su skladu sa propisima. Da li imate i one ljude koji su se prijavili da ne mogu da dođu na biračko mesto pa da ih kasnije komisija obiđe? Ukupno je na našem štandu gde je na izbornom mestu broj 33 je četvoro prijavljeno. Ekipe će biti oformljene za nekoliko minuta, bit će poslate na teren i kasnije će ti glasovi da dođu kod nas, koji će biti uvaženi i uknjiženi. Vaše ime i prezime? Moje ime je Vladimir Kostić. Predsednik biračkog mesta broj 33 u Prčevcu.